Na 3. listu Kosovske nauke piše: predanost volji Božjoj. Pokornost volji Božjoj ideal je našeg naroda. Sve zlo u naše vreme dolazi otuda što svako svakome hoće da nametne svoju volju, što se o volji Božjoj tako slabo vodi računa kao da ona i ne postoji. Međutim, svaka ljudska volja koja je suprotna volji Božjoj jeste zla volja. Od zle volje pati čovečanstvo i patit će sve dotle dokle se ne bude potpuno pokorilo Božjoj volji. Onako kao Lazar i njegovi vitezi, onako kako Lazarev narod misli i govori. Pokornost volji Božjoj, taj ideal našeg naroda mora kad tad postati univerzalni ideal čovečanstva. Na 4. listu Kosovske nauke ispisana je reč viteštvo. Nikad naš narod nije smatrao viteštvom kad jači čovjek pobedi slabijeg čovjeka ili kad neki obesani silan narod raskopa ognjišta i uništi slobodu nekog malog naroda. Viteštvo je kad slabiji u odbranu neke pravde pobedi jačeg. Viteštvo shvaćeno kao odbrana pravde, kao žrtva za istinu Božju i kao zaštita nejači. Ideal je kosovski, ideal našeg naroda do današnjeg dana. Za takvim idealom vapi je danas ceo svet. I kad tad takvo viteštvo morat će postati ideal celog roda čovečijeg. Na 5. listu Kosovske nauke piše: svetinja. Narod svim srcem želi svetu crkvu, svetu školu, svetu kulturu, svetu dinastiju, svetu vlast, svetu državu i svetu vojsku. Da, i svetu vojsku. To jest vojsku koja nije pljačkaška, ni otmičarska, ni nasilnička, nego viteška odbrana istini i pravde Božje i, kad treba, viteška žrtva za istinu i pravdu Božju. Narod posle Kosova nije kukao za izginulom vojskom, nego je sastavio i izrekao svoj sud. Sve je sveto i čestito bilo i milome Bogu pristupačno. Dokle takav pojam svete vojske ne uđe u srce i razum svih naroda, ja ne vidim kako će se svet odbraniti od varvarizma, rušenja i propasti.